Dobrodošli na podcast Self-Awareness, Art of Change, svesnost, umetnost promene. Sada ćemo se baviti ljudima koji neko, a zna se ko, promoviše u spiritualne ikone današnjice. Svaka njihova knjiga se guta očima bez da se izvrši iskustveno proveravanje onoga što nam se nudi kao istina. Kada neko otkrije fragment istine, on dobija status duhovnjaka koji postaje naš guru, učitelj i predviđa budućnost. I svaka njihova naredna knjiga se uzima kao potvrđeni naučni dokaz. A ljudi lažu. I naučnici su ljudi. Tema je Eckhart Tolle, istine i zablude, odnosno lažna uverenja. Eckhart Tolle kaže, citiram, kada posmatrate prirodu, neka u vama bude prostora bez razmišljanja, bez uma. Kada na ovaj način pristupite prirodi, ona će vam odgovoriti i učestvovati u evoluciji čovečanstva i planetarne svesti. Eckhart Tolle dodaje, primetite kako je cvet prisutan, kako je predan životu. Šta znači pristupiti prirodi bez razmišljanja, bez uma? Kako da stvorimo prostor u sebi bez razmišljanja dok nešto posmatramo? Kakav je to prostor? Da li je ispunjen bilo kakvim sadržajem? Iz kog razloga će nam priroda odgovoriti i učestvovati u evoluciji svesti? Kako se odvija evolucija svesti? Kako nam evolucija svesti pomaže da postanemo svesni? Bezbroj pitanja, bez odgovora. 20 godina je prošlo. Milioni knjiga su prodati. Intelektualne fraze prodaju knjige i naravno medijsko bildanje statusa duhovnih ikona ljudskog porekla. Eckhart Tolle nastavlja, posmatrajte životinje, cveće, drveće i vidite koliko su uronjeni u biće. Oni su ono što jesu. Oni posjeduju ogromno dostojanstvo, nevinost i svetost. Međutim, da biste to vidjeli, morate prevazići mentalne navike davanja imena i etiketiranja. U trenutku kada pogledate iza mentalnih znakova, iskusit ćete neopisivu dimenziju prirode koja se ne može razumeti kroz misao ili percipirati čulima. To je harmonija, svetost koja ispunjava ne samo svu prirodu, već i vas. Kako prevazići mentalne navike? Koja je to neopisiva dimenzija prirode koja se ne može sagledati čulima? Čime tu neopisivu dimenziju prirode zapažati i zabeležiti ako ne iz čula? Uveravam vas da Eckhart ne zna odgovor na ova pitanja. Prvo pravilo prirode je da se ništa ne sme odbaciti. Eckhartov razum nastavlja da stvara kontradikcije. Kada u čovjeku zavlada racionalno slepilo, paradoksi razuma nalikuju na najveće mudrosti. Paradoksi su najveće dobro, ali samo ako uspete da ih rešite. A ovo Eckhart ne zna, jer je on osoba koja ima svest, ali nema svesnost. Njegova dubina u istraživanju prirode završava se u ličnom nesvesnom. Njegovo kolektivno nesvesno je za njega neistražen i neotkriven, jednom rečju nepoznati univerzum. Eckhart Tolle kaže, razmišljanje je faza u evoluciji života. Priroda postoji u nevinoj tišini koja je starija od pojave misli. Drvo, cvet, ptica, kamen, svi su nesvesni sopstvene lepote i svetosti. Citiram, posmatrajte životinje, cveće, drveće, i vidite koliko su uronjeni u biće. Oni jesu oni sami. Oni posjeduju neizmjerno dostojanstvo, nevinost i svetost. Primetite kako je cvet prisutan, kako je predan životu. Citiram. Drvo, cvet, ptica, kamen, nesvesni su sopstvene lepote i svetosti. Uvid. Ove dve izjave su direktno suprotne jedna drugoj. Jedno isključuje drugo. Kako neko ko je nesvesan može učiti druge u svesnosti?
Како назвати овако нешто? Површност, интелектуална екзибиција, недостатак искуства, незнање. Изаберите сами. Увид. За Рекарт не тврди да е присуство и преданост животу свесност. Аха, значи да нас цвет може научити миру и спокојству и свесности, али сам цвет е несвестан себе и негове лепоте и светости. Луѓи кои имају свест, а немају свесност, су луѓи окренути материалистичкој мисли и култури. Они ствараю контрадикторности, која су неспособни да реше. Шта значи појам присутност? Шта значи појам преданост животу? Обичне празне фразе, без суштине. Екар Тол продужава своју ноќну мору. Када човек постане миран од иде и замишљења. Тамо, у смиренности и за размишљања, постои димензија сазнања, свесности. Прво, нетачне су фразе као што су, када се човек смири, он иде далје од мисли и постае свестан. Увид. Не уводе нас мир и спокојство у свесност. Мир нас не освешчује. Обрнуто е. Свесност нас чини мирним и спокојним. Друго, тезе су заменјене. Например, Библија каже, како горе на небу, тако доле на земји. Али данас е све чешча максима, како доле на земји, тако горе на небу. Увид, повезивање са природом нас не води до мира, веќ веза са нашом правом природом. А наша права природа и наш прави идентитет е свесност. Ове наизглед мали и беззначајни ситнице стварају духовно знање и наравно да вас воде или на путу разума или на путу ширења свесности. Ово е разлог зашто 20 година нико не може да објасни, па ни сам Екарт Тол, шта подразумева под поимом присутност и преданост животу. Екарт Тол додае, природа вас може довести до тог мира, тоа е њен поклон теби. Када приметите и придружите се полју мира, то поле постае проткано вашом свесношћу. Тоа е ваш дар природе. Кроз вас природа постае самосвесна. Ово покажува и потврдува нам да е Екарт Тол нема директно знање из извора. Он не зна кој му е извор. Стога нема напретка за луѓе кои га применују у практичном животу. Они мисле да су напредовали. Кроз нас природа не постае свесна себе. Обрнуто е. Природа има врховну свесност. Природа има свој импулс и пулс. Тек када се свесно повежемо са пулсом природе, тек тада ќемо моќи да извлачимо из извора садржаје чија основа су универзални принципи. Ако се не повежемо са унутрашним извором, интелектуалне фразе ќе бити истине, а илузија наша реалност. Са вама е био Горан Стефчевски Джина, магистар психолошких наука, клиничка и саветодавна психологија. Сертификовани обучавач за одрасле. Основач SAVE метода имагинативне терапије, Spontaneous Awareness Visual Experience, или спонтано свесно визуелно искуство. Слушајте ваша срца и правите добра дела. До идучег дружења, срдачан поздрав!